Luna Đogani i njen muž Marko Miljković vode 2 kanala na YouTube-u i od pregleda lepo zarađuju. Otišli su čak i u Ameriku i priča se da su tamo potrošili više od 10.000 evra. Međutim, Marko je sada izgleda odlučio da se povuče sa snimanja za YouTube. Njih dvoje su počeli projekat Siktermanija, u sklopu kojeg će objaviti 31 snimak svakog dana u mesecu. Drugi po redu je video u kome Luna odgovara na leksikonska pitanja, a na samom početku snimka saopštila je nešto što je iznenadilo njihove pratioce. Marka nećete vidjeti, zato što više ne želi da se snima, rekla je Luna. I šokirala sve. Prosto odlučio je da odustane od toga, ne ide mu. Kaže da se ne slika lepo, neće da bude na SikterTube-u, tako da od sad ćete gledati samo mene i Miju. Izjavila je Luna Đogani i mnogi su se odmah zapitali da li se Luna šalila ili se prosto nešto posvađala sa Markom pa on više ne želi da snima ili prosto Marko ne vidi više sebe na YouTube kanalu. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li mi je ovo malo čudno s obzirom na to da zajedno snimaju apsolutno sve, imaju zajednički kanal, od kog i žive između ostalog? Pišite mi to u komentarima i subscribeujte se na Trending.